za mene je super to. Da male parcele spoje s velike i onda nema nikakav problem da bude. A oni ne može nikako da ujednači zemlju, jer kod nas je mnogo različita zemlja. Ima mnogo dobre njive u isti potez, 150 metra jedna od drugu, ono nema veze, samo šoder i ne rađa ništa. Sad neko ima da bude nezadovoljan, neko će bude prezadovoljan, ali ja tu ništa ne mogu, kako oni kažu tako. Mi smo kazali našu želju, a sad da li će se ispuni ta želja, da li će budemo zadovoljni, neće, to je sad drugo pitanje. Ako tako bude kao što sam dal moje mišljenje kako mi odgovara, ako tako bude ja sam prezadovoljan. Šta ću ja u parcelu od 10 ara, neka mi pripoju koji imam 50 ara i nju nego. I nema, nikakav problem nema. Jer to sve su isti potezi, tako da ne, ista je zemlja. I ništa me ne pogađa. Imam jednu 50 ara prema Nišavu, a ona je 300 metra dugačka. Samo donji kraj da me otera, nema ništa. Če budem ne znam, ali ja sam dali izjavu da želim u gornji kraj da bude. Pa ma gde da je, jer ona je 300 metra od polovinu njive pa prema selom. I drugo, ko će ja da raspravljam, ja to i ne radim.